Bože, ti si Bog moj, koga tražim. Žedna te je moja duša, za tobom moje telo žudi u zemlji, suvoj i iznurenoj, u kojoj nema vode. Da, u svetilištu sam te video tvoju snagu i slavu. Zato što je tvoja ljubav bolja od života, moje usne će te hvaliti. Blagosiljat ću te dok sam živ, dizat ću ruke u molitvi, tvoje ime prizivajući. Biću sit kao od najboljeg jela, kličućim usnama moja usta će te hvaliti. Sećam te se na svojoj postelji, na tebe mislim u noćnim satima. Ti si pomagač moj, zato u senci tvojih krila kličem. Duša mi se priljubila uz tebe, tvoja me desnica podržava. A oni što bi da mi uzmu život, da ga unište, u podzemlje će otići. Biće predati maču i postati hrana šakalima. A car će se radovati u Bogu. Hvalit će se svi koji mu se zaklinju na vernost, a usta lažljivaca bit će zatvorena.